I dalje pratite Grand Magazin na Grand Narodnoj televiziji. Humanitarna fondacija Budi Human postoji nešto više od godinu dana. Kroz Grand Magazin trudimo se da vas informišemo na koji način možete pomoći svima onima kojima je pomoć neophodna i na koji način. Ovoga puta pričamo o devojčici koja se zove Dragana Đuković. Sa mnom u studiju je ona, njena majka Jasmina i Milica Lazić ispred fondacije Budi Human. Dobar dan i dobrodošli. Hvala na pozivu. Milice, ajde nekako one servisne informacije ili tehničke, kako mi to nazivamo, da kažemo. Dragana je obolela od čega i koliko novca treba da se prikupi? Dragana ima 8 godina. U pitanju je Vestov sindrom. U pitanju je Vestov sindrom što, da tako kažem, da bliže objasnim ljudima, znači da su te psihomotorne sposobnosti jako, jako usporene. Kod nje u ovom slučaju, znači ona ne govori, teško sedi i ima epilepsiju na sve to. U suštini potrebno je negde oko 1.260.000. Mi neki novac imamo prikupljeno oko 450.000. U svakom slučaju sve te detaljne informacije u dinar, što se kaže, mogu da se vide na sajtu budihuman.rs. I koliko je potrebno, i koliko je do sada prikupljeno, i koliko nedostaje. U suštini, meni je jako drago, ovo je za nju jako naporno, znači to moram da kažem, tako da u nekom slučaju, ako ne bude moglo da se izdrži, da se izvinim gledocima... Tamo vam posla, naravno. Da, odmah na samom početku. Samo vas da pitam, koliko godina se već borite sa bolešću i... Eto, od njenog 5. meseca, kada je prvi put dobila tepi napade, i kad smo tek posle ustanovili da je to... u stvari Vestov sindrom. I od tad smo, ono da kažem, eto, bili u Beogradu. Tu lečili se na klinici doktora Subotića, gde su i tu dijagnozu ispostavili. I tu smo kod doktorke Cerovac se lečili, tako da je to nastavljeno. Onda smo čuli za taj tretman matičnih ćelija. Tako smo stupili u kontakt preko njih i onda smo otišli na jedan tretman. Gde je Dragani dosta napredak bio vidljiv, baš ona i hoće i da hoda i nešto da kaže i da se i smeje se i sve. Za kada je zakazana nova intervencija? Do kada treba novac zaista da nekako alarmiramo ljude, iako je leto, da prosto nestajete? Da. Naravno da nestajemo. 75 na 30, 30. Odmah da kažemo broj na samom početku da ljudi već mogu da uzmu telefone u svoje ruke i da pošalju makar po jedan SMS. Znači, 75 upišemo u sadržaj poruke i pošaljemo na 30, 30, već dobro poznat. Trebalo je davno da se uradi. Tretman je trebao davno da se uradi, što znači taj jedan tretman koji je jako poboljšao stanje. Urađen je 2013. godine. Za ova stanja i naročito za ove godine, taj kontinuitet o kome stalno govorimo je u nekih godinu dana. Znači, svake godine da se rade matične ćelije, kako bi kroz nekoliko tretmana prosto moglo dete da se opusti u tim nekim osnovnim barem funkcijama. Znači, da može da sedne, da može nešto da kaže, da može samo možda da uzme šolju, da nešto ubo... Tako da neke osnovne stvari da može da obavlja. U ovom slučaju je, znači, taj period prošao. Tako da je ovo jako hitno. Ovo je vrlo alarmantno. Da, ovo je vrlo alarmantno. Kada bi otprilike trebalo, je li imamo neki datum, prosto, što pre pretpostavljam? Čim se skupi novac? Čim se skupi novac u toku ove godine. Mi se nadamo da ćemo skupiti da bi otišli u toku ove godine. Gde se odlazi? Gde se ovde radi ili... U Beču. U Beču, da. Znači, 75 na 30, 30, molim vas, ljudi, barem toliko možemo svi zajedno negde da uradimo. Milice, evo, rekla sam negde u okviru same najave od aprila meseca prošle godine humanitarna fondacija budihuman.rs postoji. Koliko je novca prikupljeno od osnivanja? Odlično znamo da ste vrlo transparentni i svi koji žele da pogledaju sa čime vi raspoložite, to mogu svakako učiniti na vašem sajtu. Naravno, sajt budihuman.rs uvek dostupan, uvek apsolutno ažurirane sve informacije i o broju korisnika. Stalno kažem, sa jedne strane na sreću, sa druge strane na žalost. Na sreću zato što su ljudi prepoznali naš rad i zato što, stalno govorim, prosto smo most između onih koji, najbitnije siguran i transparentan most između onih kojima je pomoć potrebna i između onih koji tu pomoć žele ili mogu da pruže. Tako da, apsolutno sve informacije su dostupne na sajtu. Za evo nešto jače od godinu dana, preko 120 miliona dinara je prikupljeno. Naravno, uz vašu ogromnu pomoć. Uz pomoć
pomoć ljudi koji vode Grand produkciju, apsolutno svih, da nekog ne zaboravim, veliki ste nam partneri i kada kažem nama, mislim svim našim korisnicima zbog kojih naravno mi i postojimo. Koliko ima korisnika Bjelice? Pa ima mnogo, 48 samo dece, broj se povećava iz dana u dan, 19 odraslih, mi pomažemo i udruženjima i ustanovama, imamo 6 udruženja, 6 ustanova. Nestajemo, radimo, trudimo se i negde mislim da smo probudili narod i ajde neskromno da kažem da smo vratili negde tu veru u taj humanitarni rad. To je jako, što je jako važno i jako teško bilo posle nekih čak nemilih događaja koji su nam se događali u proteklim godinama. Jako je važno da pomognemo maloj Dragani, da se prikupi novac. Ono što svakako možete učiniti jeste broj telefona 30-30, pošaljite 75, malo sam se i ja onako, nije sve jedno. I nadam se da će se novac prikupiti i verujem da hoće. Svakako broj žiro računa ispisan na malim ekranima može se videti i na vašem sajtu ukoliko neko želi, ali tako i da donira neku veću cifru. To je vrlo, vrlo poželjno. Vrlo poželjno. Mi kažemo najmanje što možemo da uradimo. Stalno su nam telefoni u rukama. Jednu poruku. 100 dinara bez PDV-a. 100 dinara će ovde mnogo značiti. To je ta neka, taj neki osjećaj koji jednu poruku pošaljamo i znamo i sigurni smo da smo stvarno uradili jednu dobru i humanu stvar. Tako da to nadamo se, naročito zato što je mala, trudnoća je bila kako treba, samo to još da kažemo. Znači, potpuno je sve bilo u redu. U 9. mesecu je došlo do problema i od samog rođenja je tu bilo već kritičnih situacija i momenata. Sada je baš taj moment kada može mnogo da se pomogne, a to je najvažnije, da ima izlaza. Ima izlaza. Da, to je najvažnije, da ima izlaza. Znači, doktori kažu ono što treba jesu ti tretmani. Matične ćelije. I ima izlaza i to je ono što je jako važno. Da alarmiramo ljude zato što je krajnje alarmantna situacija, ali tako? Da. Hvala lepo što ste bili u magazinu. Hvala Milice. Zadovoljstvo. Najlepše. Još jednom da kažemo, 75 na 30-30, molim vas, ovog trenutka to učinite zato što je pomoć neophodna ovoga puta maloj Dragani. Svaki dan može da ti bude magičan i bez svećica ko mali rođendan. Ne gledaju sive oblake, šanse su nam svima jednake. Želje sve sakri među jastuke, pusti anđelima da ih ostvare. Ne gledaju sive oblake, šanse su nam svima jednake. Jer nije kraj svim čudima u ljudima. Pomoli se ko heroj pravi, da ovaj svet se popravi. Baš svaki san živi na javi, dolazi vreme ljubavi, dolazi vreme ljubavi. Svaki dan može da ti bude magičan i bez svećica ko mali rođendan. Ne gledaju sive oblake, šanse su nam svima jednake. Želje sve tiho sakri među jastuke, pusti anđelima da ih ostvare. Ne gledaju sive oblake, šanse su nam svima jednake. Jer nije kraj svim čudima,